Danas će na sednici vlade biti ponovo formirana radna grupa kao što je bila i za poplave vezano za elementarnu nepogodu izazvanu klimatskim promenama koja nas je zadesila u prethodnom periodu. Evo, ja sam ovde danas u Šidu. Štetu još uvek nemamo definisanu i popisanu jer se još uvek radi, ljudi se prijavljuju i ja pozivam sva poljoprivredna gazdinstva i sve poljoprivrednike da se svojoj lokalnoj samoupravi prijave za svaku štetu koju su imali na svojim usizmima, u svojim voćnjacima, na kom god delu poljoprivrede da su imali štetu, neka to prijave. Mi ćemo štetu popisati. Imamo stvarno izuzetno različite situacije. Znači, mi evo ovde na ovom gazdinstvu imamo situaciju gde je IPARD uključen, gde je kompletno sve izvedeno, urađeno, što je komisija danas i konstatovala koja je došla iz IPARD-a, ali nažalost sve je to sada popadalo, vidite i sami, i moramo rešiti i to.